Dakle, to je pristojnost koja je dobra da se vidi i na trenutnom predsedniku Srbije. Još bi bilo bolje da se iza toga vide dela. Što se tiče odbrane Vojislava Šešelja i da se sve ponovi kao tada 90. ja bih rekla isto. Pustite čoveka. Hapsite ga samovoljom. Hapsite ga ruganjem pravima koje čovek ima. I baš zato što bih to uradila ponovo isto, imam prava da kažem, danas je osuđeni ratni zločinac. Postupite po zakonu i oduzmite mu mandat. Hvala vam. Pravo na repliku. Kolega Martinoviću, ja znam da ste vi džentlmeni i da ćete prepustiti koleginici Radeti, obzirom da je pomenuti predsednik Srpske radikalne stranke. Izvolite, pravo na repliku. Kako lepo zvuči kad Gordana Čomić ovako počne umiljato da priča, da bi na kraju rekla ono što zapravo u suštini želi ceo dan ovde da kaže. Vojislav Šešelj nije ratni zločinac. Gordana Čomić bi trebalo da zna da čita. Očigledno ne zna, jer krajnje je vreme da ona i njene demokrate pročitaju šta piše u presudi Haškog tribunala. Vojislav Šešelj nije osuđen za ratni zločin. Ali je suština nešto drugo. Gordana Čomić i njene demokrate sad u raznim pojavnim oblicima okupljeni oko Dragana Đilasa zapravo žele da pogrešno prevedu i da kažu da je Vojislav Šešelj ratni zločinac zbog proterivanja navodnog Hrvata iz Hrtkovaca, da bi njima to moglo da služi, da sutra mogu da kažu, evo vi Srbi ste isterivali Hrvate sa teritorije Srbije i zato je opravdano da deo Srbije, autonomna pokrajina Vojvodina, više ne bude u Srbiji. Oni, rekao je jutros, mislim, kolega Martinović, oni imaju u svojoj poslaničkoj grupi Aleksandru Jerkov, koja je otvoreni separatista i to već decenijama, i za njih to nije ništa čudno. Ali mislim da je krajnje vreme da se zvanično država Srbija, a boga mi Narodna skupština pre svega, oglasi na ovu temu, da neko pročita konačno presudu Vojislavu Šešelju, izrečenu u Haškom tribunalu, kakav god daje taj tribunal, a znamo koliko je antisrpski, i da konačno neko ovom bezobrazluku stane na kraj i da se objasni da Vojislav Šešelj nije ratni zločinac, da nije učinio ratni zločin, da to ne piše, samo malo molim vas, da to ne piše u njegovoj presudi i da konačno ove ustaške sluge začepe brnjicu. Zahvaljujem, koleginice.